I kad jedan veliki bend kao što je Vajk on Dios traži tvoje pesme. Pa i to isto, da. A ti kažeš, evo, izvolite. Pa treba nisam rekao izvolite. Nego? Naprotiv. Nego? Rekao sam ne. Ne. Zašto? Bila je varijanta da se otkupi, ovaj, pesma dvoje, ali da se potpuno proda. Oni su tražili da otkupe? Da. A da pevaju kako? Na engleskom. Na engleskom? Da se snimi na engleskom i da se uradi potpuno verzija. Dobro. Engleska i ne. Ti si rekao ne? Ne, pa ne, zato što, kako ti kažem, mislim, ja nikad muziku nisam doživljavao kao ovaj proizvod, kao robu. Nego kao nešto potpuno subjektivno koje ne možeš jednostavno da izbaciš iz sebe i da kažeš, ovo je nekad bilo moje, a sad više nije ili ne znam šta. Muzika je deo identiteta čovjeka, deo ličnosti čovjeka i jednostavno, mislim, ja ne mogu da ostanem bez sopstvenog identiteta zarad ne znam čega, novca, popularnosti, privilegija.